Подожди. Айде. Хайде, ходи. Пазне тето. Čekaj, stani. Daj ruku, daj ruku. Dođi. To malo sačekaj, to dom prođe. Izvinite, molim vas. Dođi, pogledaj. E, hvala vam. Teli napred. Hajde tamo. Ostavi kamenje, ajde. Bogdane! Ajde. Dehi. Bogdane. Bogdane. Hajde. Napred. Hajde. Hajde, Bogdane. Bogdane, pazi. Pazi. Ajde Bogdane. Šta je to, motor? Ajde.
Ne diraj to. Prođi. Dođi vam. Bogdane, ajde, ajde. Ajde. Dođi vamo. Ajde. Bogdane, dođi, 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 dođi. Sedi. Dođi vamo. Dođi, dođi. Dođi vamo. Dođi. Dođi ovamo. Ne gazi tu. Bogdane. Ajde. Ajde, ajde. Ajde gore. Ajde gore. Gore, gore. Još gore. Dođi, Bogdane. Dođi. Dođi, ajde. Bogdane, dođi ovamo. Bogdane. Bogdane. Dođi. Bogdane. Dođi. Dođi vamo. Dođi. Dođi, sedi ovde. Ne. Dođi. Dođi, Bogdane.